moć, znaš, onda mogu da lete i da su s neke druge planete i onda tu naša atmosfera su dobili moć da mogu da, ne znam, očima da otope ili ne znam. Nego su obični ljudi koje je Bog ispunio svojim duhom, to je point dela apostola, ove knjige. A ljudi koji su ispunjeni Božijim duhom i zbog toga što su puni Božijeg duha, Bog radi kroz te živote neverovatno. I to je point ove knjige, da ti budeš ohrabren, jel da, da i ti možeš da budeš Superman, iako nisi Superman. Običan čovek si, ali kada te Bog ispuni svojim duhom, stvarno, znaš, Bog može da radi kroz tebe, zašto nisi ti centar, nego je on centar i on može da radi. Tako da to proučavamo u ovoj knjizi, danas nastavljamo, ali videli smo zadnji put u 18. glavi događaje koje se dešavaju u Efezu, u gradu Efezu, danas tada Mala Azija, danas Turska. Mislim, nije se pomerio grad nigde, ostaje tamo, samo neka imena su se pomerila, promenila. Ta Turska nije postojala, ali tu smo. Znači, u Maloj Aziji, u Turskoj. Neko od vas bio u Efezu. I videli smo kako je u ovom gradu bio neki čovjek koji se zvao Apolon, koji je bio iz Aleksandrije, koji je bio čovjek rečit, čovjek koji je čitao knjige načitan i bio elokventan. Ali videli smo, pored svega toga, kako je bio nadaren govornik, nešto mu je falilo. Falilo mu je da bude ispunjen Svetim duhom. Videli smo isto tako njegove učenike. Imao je 12 učenika koji su bili isti kao on. Neverovatni su bili, ali nisu bili puni Božjim duhom. I kada je Pavle u Efezu sreo njih, razmišlja koji su super ljudi, ali nešto im fali. Često smo mi takvi, super smo ljudi, naš spašen, veruješ u Isusa, ali ne razumeš da treba ti sila Božjeg duha da možeš da otrčiš ovaj život. Jel'a, hrišćanstvo je nadprirodna stvar. Znaš, nemoj da misliš da je hrišćanstvo jedna rutina događaja koje su obične stvari. Jeste, mi smo, znaš, ovo je obična stvar, fizički je. Kad pipneš cigla, ova cigla nije napravljena od Svetog Duha, nego je napravljena od zemlje i od ne znam čega. Znaš, žice, sve ovo što vidiš, i ti fizička si osoba, ali hrišćanstvo, kada počne da hodeš sa Isusom, je nadprirodno. Nije samo skup običnih, prirodnih, matematičkih događaja i dobiješ rezultat, nego je sve to plus Božji duh. I vidimo, Pavle razmišlja, vama nešto fali. Super ste, ali kako ste se krstili? Da ste primili Božji duh? Kao ne, krstili smo se krštenjem Ivana, znači u vodi. Pavle kaže, je, kao vamo fali nešto. Teško je da trčiš maraton ako je tvoj trening za maraton da gledaš serije na TV-u. Mislim, razumeš, kao, da, bit će se u redu, maraton počne sutra i ti razmišljaš kao, danas moram da pogledam puno serije na TV-u i puno moram da menjam kanale ili ne znam, da kliknem na miša. Nema veze sa životom. U hrišćanstvu je slično tako. Mislimo da ako si načitan ili ako si čovjek koji znaš knjige ili je elokventan, da onda možeš da otrčiš trku hrišćana. Hrišćanstvo je nemoguće. Toliko imaš opozicija. Ovaj svet je protiv tebe. Jel'a? Pogotovo ako si zagazio u svet i probao si stvari ovoga sveta, većina od vas ste probali, ne? Niko od vas nije ono kao čemu pričaš? Probao si i taj otrov je ušao u tebe i tu je. I svaki dan te budi. I onako te vuče. Ne možeš sam. Ne možeš s tvojom sposobnošću, jel da, nisi dobro treniran. Treba ti nadprirodno, treba ti Božji duh. I to vidimo, Pavle kaže njima, kao, ajde se molim za vas. I Bog ih ispunio duhom i onda počinje u Efezu, počinje probuđenje. Zanimljivo je da tada ćemo da vidimo od 8. stiha, pa ne znam ako ćemo da stignemo, ali vidit ćemo da Bog počne da radi neverovatne stvari u Efezu, kroz Pavla, kroz celu ovu grupu ljudi, ali kada počinje? Pa nakon ovog događaja, nakon toga što ih je ispunio svojim duhom, nakon toga što su ovi učenici puni. Tebi to fali životu.
Znaš, da li misliš da možeš, Biblija kaže da naš neprijatelj u, u knjizi Efežanima, u poslanici Efežanima, koje je kasnije Pavle pisao ovim ljudima u ovom gradu, kaže da je naša borba protiv duhovnih stvari, protiv, jel da, demona, kao kakvi demoni, nemojte mi, kako se to priče, demoni i babaroge, nisu babaroge, ali demoni, jel da, i duhovne pali anđeli. Kako se borim protiv palog anđela? Razumeš, koji pištolj da koristim? Možda znaš pištolj, ja ne znam pištolj, bio sam vojsci, ali uglavnom dobijem pušku iz vojske, ne bih znao da sastavim, napravio od nje, ne znam, kornjaču nešto, uglavnom, kako da ubiješ demona? A on ti uđe u glavu, razumeš, i počne da se igra s tom i na kraju ne možeš, treba ti natprirodna Božja snaga. Tako da, uglavnom, prvo su ispunjeni duhom i onda Bog počne da ih koristi. Tako i u našem životu. To vidimo konstantno u delima apostolskim. Tu su, kompletni su, jedan dobar paket i taj Apolon, govornik, učen čovek, ali i onda ne možeš protiv duhovnih stvari. I onda Bog ga ispuni i eksplozija se dešava. I sada gledamo eksploziju u Efezu. Kaže ovako, 8. stih, kaže, i ušavši u zbornicu, to je sinagoga, jel da? Ušao je Pavle ponovo svojom rutinom, prvo kod svojih ide, pošto on je, on poznaje sinagoge, jel da, jevrenje, kaže, ušavši u sinagogu, u zbornicu, govoraše slobodno 3 meseca učeći i uveravajući za carstvo Božije. 3 meseca. Ovo inače se nigde nije desilo. Da je Pavle uspeo u sinagogi da bude 3 meseca. Znači svake subote, pošto subotom imaju oni, jel da, skup, kako da, šabat je, svake subote je išao 3 meseca. To je puno subota. Uglavnom, posle par puta bi ga liferovali, još da ga ubiju. Tu je 3 meseca. Znači, ovo je nešto nevjerovatno. Tamo je i kaže, govori, uverava ih o carstvu Božijemu. I kad neki bijahu otvrdnuli i svađahu se, huleći na put gospodinov, pred narodom, otpusti od njih učenike, ovu 12-oricu, idite i neko zbog koristi, jel da? Pa se prepiraše svaki dan u školi nekoga tirana, tiranus, i ovo je bivalo 2 godine, tako da svi koji življah u Aziji, i Židovi i Grci, čuše reč gospodina Isusa. Ovde što vidiš ovde, u 8, 9. i 10. stihu, bukvalno ono što znači da se ovde u Efezu dešava nešto nevjerovatno. Nevjerovatno je. 3 godine Pavle bio tamo, 3 meseca bio samo u sinagogi, ali 3 godine bio u Efezu. I kaže, rezultat ove službe, što je 3 godine govorio u školi nekoga tirana, to je neki amfiteatar bio, kao recimo ako bi ti otišao danas u školu, politehničku školu, iznajmiš salu njihovu, na prvom spratu, ne znam na kom spratu je uglavnom, iznajmiš neku salu i koristiš je da govoriš evanđelje. 3 godine. Ali kako je to dobro, ne? Odeš, to bi neko trebao da uradi. Zašto niko ne uradi? Iznajmiš školu i govoriš. Uglavnom, Pavle 3 godine govori na javnom mestu i rezultat toga da su svi koji žive u Aziji, ovo je mala Azija, to ti je Turska i tamo prošireni deo Turske. Govorim da ti znaš mapu, pošto ako zamišljaš Tursku, znaš. To je jako veliki deo sveta. Jako puno ljudi. Efez je bio raskrsnica, Luka, jela, raskrsnica puteva i raskrsnica gde ideš da trguješ i uglavnom, ljudi, kogod je došao, svi su čuli evanđelje. Koja služba? Kako bar da Bog te je tako koristi? Da svi čuju. U Subotici, dosta je ovde kod nas, ali treba u cijeloj zemlji da svako čuje. To nije moćno. Ovo je ono što hoće mi da kaže, stani i razmisli i razumi da se tu dešavaju neverovatne stvari. Ovo je neverovatno, da je svako čuje evanđelje. U to vreme gde nemaš internet, nemaš radio, znaš, nije niko išao kući svakom na vrata, nego kako su dolazili i odlazili, otišli kući, glavno evanđelje se proširilo. Kaže da je Pavle učio u 8. stihu, uveravajući za carstvo Božije, i posle kaže da su svi čuli reči gospodnje. Ono što Isus govori, to su reči gospodnje. Šta je Isus govorio? Znaš da je Isus govorio o carstvu Božijem? Što je Pavle ovde govorio?
Šta to znači, carstvo Božje? To znači da postoji jedno carstvo. To znači, postoji carstvo koje nije tu na zemlji. Ovo nije carstvo Božje. Ovo je neko drugo carstvo. Ovo je otpalo carstvo. Nekad je bilo Božje, čovjek je zgrešio, otišao je protiv Boga i postalo je carstvo, demonsko carstvo, realno. Kada gledaš u Bibliji, ako sabereš sve te stvari. Sotonsko carstvo nije Božje carstvo. I kaže Pavle govori o njima, što Isus govori, približilo se carstvo gospodnje, Božje carstvo. Ima jedno carstvo. Carstvo gde nije čovjek vladar, nema mita, znači nema korupcije, nema smrti, nema plača, znači nema vike, nego je mir. I to nije ovde. Inače, naučnici to potvrđuju. Naučnici danas, to su nedavno otkrili, znači, ne juče, mislim, pre jedno godinu i po dana, su, ima jedna teorija, već sam govorio o tome, ali da ne vedem predubu. Uglavnom, su kapirali da nismo jedina dimenzija koja postoji. I onako razmišljaju, ako postoji još dimenzija, a po njima postoje 12 dimenzija, sad okej, kao ko živi tamo? Jako zanimljivo. Ja mislim da Biblija daje odgovor. Postojiš ti, ovo je trenutno niže postojanje. Mi fizički postojimo, u telu smo, koji smo otpali od Boga, koji živimo bez njega, ali postoji i nebesko carstvo. To što Isus govori non stop. Postoji carstvo gde je On. Carstvo gde je On kralj. I uglavnom, kada ga pozoveš u život, ti postoješ da budeš deo toga. Mene je zanimljivo, mi cenimo demokratiju, koliko god da razumemo ili da ne razumemo, ili da je to realna demokratija, ili šta to u stvari znači, ali u demokratiji biraš. Biraš predsednika. Ako su izbori, stvarno, ono što mislimo da jeste. Sad ja se borim u glavi kao, ono, šta da kažem, ali znaš da u nebesko carstvo ulaziš demokratski. Pazi, mene ne zanima politika. Ali da bi ušao u nebesko carstvo, kako možeš da uđeš u njega? Postoji, ali kako da uđeš u njega? Tako što ga ti biraš. Ti biraš tog kralja koji vlada u tom carstvu. A to je Isus. On je, to je njegovo carstvo, to je Božje carstvo. Ti ga odabereš i onda si ti odabran i ti ulaziš u nebesko carstvo. Tako ulaziš u njega. Kaže Isus da to počinje u tvom srcu. Jel da nije tamo i ne znam šta, nego ti počneš da veruješ u njega i onda to nebesko carstvo počne da realnost u tvom srcu. I ti počneš da budeš stanovnik ili građanin ili državljanin nebeskog carstva. Kako je to dobro, jel da? Tu si na zemlji, u ovom palom čovečanstvu, jel da, koji je puno teškoća i puno iskušenja i teško je, ali u isto vreme živiš u nebeskom carstvu. Kada ovo telo ostane tu na zemlji i raspadne se tu, jel da, ispod zemlje, ti ideš i u nebesko carstvo. Završavaš tamo da je Isus. Zašto si ga odabrao tu na zemlji? Koja lepota. Znači, ulazimo u njega slobodnom voljom. Ako neko ne odabere Isusa kao kralja, neće ući u nebesko carstvo. To je jednostavno. Naša slobodnom voljom, verujući u njega. Tako da, Pavle govori jako dobru temu. Ja mislim da tu treba se govori u našoj zemlji, gde je carstvo oronulo. Mislim, svugde oronulo. Gde god odeš, vidiš, razumeš, slomljeno čovečanstvo. I kod nas isto. Treba se govori o nadi. Postoji. Kada prođe sve ovo, onda tek dolazi život. Koja lepota. Tako da, koja poruka, mogu da mislim što je Pavle govorio, govori iz ove reči. I svako je čuo evanđelje u Efezu. E sada, imamo stihove koje će da nam neki način približe šta se dešava u Efezu. Kaže ovako, pogledaj 11. stih. I Bog činjaše ne mala čudesa rukama Pavlovim. Ko čini čuda? Pavle? Ne, Bog čini čuda. Jel nije Pavle činio čuda, nego je Bog činio čuda kroz apostola Pavla, njegovim rukama. Znaš, Bog hoće da čini čuda i kroz tvoje ruke, kroz tebe. Tebe hoće da koristi, mene hoće da koristi. Tako da,
tu je Pavle i Bog čini čuda kroz njega i kaže tako da su, to je 12. stih, i čalme i obruščice, to su krpe, znojave od tela njegova nosili na bolesnike i oni se isceljivahu od bolesti i duhovi zli izlažahu iz njih. Pazi, koji opis. Znači, Božje delo je toliko nevjerovatno u ovom Efezu, u ovom gradu, ovde. Ovo je probuđenje, ovo je nešto gde je Bog radio posebno. Da su ljudi našli apostola, slušali su njegovu poruku o nebeskom carstvu, verovali su, uzeli su njegove prljave krpe. Bukvalno, ovo su znojnice. Znači, kad igraš tenis, imaš znojnicu. Ne znam, u stvari, da li igraš tenis, da li imaš znojnicu. Kad trčiš, imaš 80. godine su bile znojnice. Sad nema više, jel da? Bilo je socijalno, onako kao imaš kao aerobik, razumeš. Uglavnom, ovde Paul ima, dok radi, on je radio, pravio je šatore, to je bio njegov posao. Znači, dok radi, znoji se, pošto je toplo u Turskoj, u Efezu. Uglavnom, uzme i baci, razumeš, kao, krpu sa glave. I okrene se da razgovara s nekim, vrati se nazad da uzme krpu, nema je. I vidiš neka žena beži kao s njegovom krpom. Gledaš, šta je ovo? Znaš, gde mi je krpa? Posle sat vremena ponovo, već mu nestalo krpi. Sad šalim se, ne znam kako je bilo tačno, ali uglavnom, da razumeš situaciju. Ti bi uzeo nečije krpe i još gore, da li bi uzeo neču krpu koja je puna znoja i bukvalno verovao da će Bog da te izleče kroz tu krpu? Ovo je jako čudan stih, ali volim ovaj stih u Bibliji koji bukvalno uzimaju tresu teologiju. Teolozima se ovo ne sviđa, pošto tu nije to, ovo ne može tako da bude i to se nije desilo, ali realno da se desilo. Znači, žena je uzela znojevu krpu apostola Pavla. Odnala je kod svog muža koji je, ovo je primjer, ne znam da je to tako bilo, ali odnala je kod nekoga koji je bolestan i neko je uzeo pipnuo tu krpu i izlečio se od bolesti. Kao hoće tu krpu da imam kući u onom ormariću sa crvenim krstom, razumeš? I kad sam bolestan otvorio, razumem pipnuo krpu i izlečim se. Mislim, nevjerovatan događaj. Ali šta se tu dešava? Da samo malo razumemo, da malo uđemo u srž ovoga. Ovo je ono što vidimo u Bibliji da se dešava često. I često se nam Isus objašnjava šta je to. Ako sećate, bio je događaj kada je jedna žena bila bolesna i evanđelje nam govore o toj ženi kako je došla iza Isusa i dodirnula njegove haljine. Pazi, Isusove haljine nisu ništa posebno. Znaš, da je ovde, onda bi nosio iste haljine kao i ti. Tako da ne znam, fabrika koja je pravila tvoje pantalone je verovatno pravila i njegove pantalone. Znaš, nije ono sveta haljina neka koja je došla s neba i znaš, i obukao se i sad to je nešto sa krstom i otko znam sa zlatom. Nego obična bela krpa. E sad ova žena ne razmišlja samo da se dodirne njegove haljine i bit će izlečena. I došla je, dodirnula se njega od nazad, kaže Biblija. Isus je znao kome nekome je dodirnuo i sila je izašla. Jel, Bog je nešto radio sad ovde. I onda se otkrila sve to i kaže evanđelje da na kraju Isus kaže toj ženi, ej, ne brini se, super je što te Bog izlečio, što si izlečena, znaš, i pohvalio je njenu veru. Zašto je verovala? Znači, zbog toga što je verovala, Bog je čuo njeno srce i odgovorio je i izlečio je. To se dešava i tu. I ovo nije na jednom mestu u Bibliji, tako da nije ništa čudno, ali hoću da razumeš. Pavlove znojeve krpe nemaju u sebi aspirin. I Pavle nije znojao koprivu. Znaš, ništa zdravo, nego znoje. Vera. Vera ljudi koji su verovali. Verovali su da ovo što Pavle govori istina. Znaš, verovali su u nebesko carstvo. Otvorili im se srce vere. I verujući da Bog može, Bog je dodirnuo te pojedince i izlečio. Čak do te granice su verovali u nešto što je van pameti. Ali u realnosti, vera jeste van pameti, ne? Razmislimo o tome. Mi često hoćemo da uzmemo i da ograničimo veru i da kažemo, da,
ja verujem u šta? U nebesko carstvo. Pa ti nisi normalan. Gde je nebesko carstvo? Tamo je. Pa gde je? Eno ga, tamo. Ne vidim ga, ali negde tamo. Gde je tamo? Tamo je mesec. Sad je tamo mesec. Na mesecu? Ne, ne, ne. Na Merkuru? Na Jupiteru? Na gde? Ne, ne, ne. Duhovno je. Ne vidiš ga. To je vera. Biblija kaže u prvoj u Jevrejima kaže da je vera dokazivanje onoga što ne vidimo. Jel, vera počinje tamo gde se nauka završava. Tamo gde nauka još nije stigla, ono što nije dokazano, vera tamo tek počinje. Tako da, neko bi ismejao ovu ženu, neko bi pozeo su, kako, znaš, nema smisla. Ali u Bibliji je. Zašto? Zašto je ovo tu u Bibliji? Zbog čega su u Bibliji napisani svi ti ljudi koji su doživjeli nadprirodno verujući? Pa da bi tebe ohrabrili. Ne da bi došlo do teoloških rasprava. Pa ja ne govorimo o tome da ako veruješ bit ćeš zdrav i bogat. Ne govorimo o tome. Neko će da govori o tome što laže, ali ono što govorim da Biblija ohrabruje tebe kroz ove stihove da veruješ. Da li ti veruješ ili ne veruješ? Pazi, da li veruješ? Ovo je pitanje. Da li veruješ da Bog može te izleči kroz prljave krpe apostola Pavla? Sad, iskreno, ako bi ja bih rekao, ja ne verujem, pošto, znaš, ne znam, možda zbog toga što suviše racionalno staje ispred moje vere. I moje racionalno mi smeta da verujem da Bog može. Razumeš? Tako da, u realnosti to je nevera. Ja nisam u pravu. Biblija te ohrabruje, veruj. Veruješ da Bog može da uradi. E sada, šta je ono što... Ne kažem... Znaš, ne govorim, znaš, da verujemo u stvari koje su... Znaš, da je Bog jedan veliki ručasti slon koji pleše i neke gluposti. Da je, ne slon, nego krava, ona, Hare Krishna. Jer, razumiješ, ljubičast, onaj čovjek koji plave boje sa frulom i ne znam. Ne govorim o tome, ali govorim kada stvarno veruješ, svoje srce otvoriš i veruješ da Bog može, ti verom otvaraš vrata i Bogu dopuštaš da radi. I on će uvek da čuje taj vapaj, bez obzira šta je. Ja sam naučio da ne obezhrabrujem ničiju veru. Pre bih rekao nekome, je budalo, kako možeš da veruješ da Bog ti izleči kada razumeš, to je bolest, to je ono kao, znaš, treba da ideš kod doktora. I treba da ideš kod doktora, ali ako neko veruje, ti otvaraš vrata Bogu da radi. Biblija kaže da bez vere ne možemo da ugodimo Bogu. Jel'a? Znači, ako verujemo, mi kažemo, ko da zoveš Boga? Bože, radi. I Bog će da radi. Čak i ako su stvari koje su kao ovo. Tako da, neće to bez hrabrije, niči u veru. Znaš, veruj i Bog će da radi. Ako ne veruješ, to je već tvoj problem i to je moj problem. Ali ja bih rekao na ovo, nek nam Bog doda vere. Znaš, nek nam Bog doda da hodamo u veri. Više nego u racionalnom. Znaš, da nam ne smeta toliko racionalno da verujemo da Bog može. Šta Bog ne može da uradi, realno? Misliš da onaj koji je stvorio nebo i zemlju, koji je stvorio gravitaciju, stvorio tvoje oči i mozak i vazduh i pčele i planete, misliš da on nešto ne može da uradi? Ja mislim da može da uradi svašta. Može da uradi šta god, on je stvoritelj. Mislim da mi ni ne znamo šta on može da uradi. Ali uglavnom, kada verujemo, jel da, dajemo Bogu otvorena vrata da radi. Bez vere ne možemo da ugodimo Bogu. Tako da, neverovatan događaj. Prljave krpe od apostola Pavla. Šta je bilo sa čistim krpama onda? Šta je bilo kada bi se Pavle pomolio iz nekoga? Mislim, koliko je vera ovih ljudi neverovatna. Tako da ohrabrujem te. Budi osoba koja veruješ. Ponovo, ne govorim u tom smislu pokretu vere. Znaš, da ako si imaš vere, bit ćeš zdrav i bit ćeš bogat i lep. Ne govorimo o tome. Znaš, ne govorimo o tome, govorimo u kontekstu onoga što vidimo u Božjoj reči. Da veruješ u Boga da On može. Ne da veruješ u veru. Kaže,
13. stih, i počeše neki od židova koji se skitahu i zaklinjahu đavole spominjati nad onima u kojima bejahu zli duhovi ime gospodine Isusa, govoreći: zaklinjamo vas imenom Isusa koga Pavao propoveda. E, samo da stanemo ovde. Bog kroz Pavla radi velike stvari. Toliko su velike da, jel da, kroz krpe se neko izleči i neko bude onaj koji je opsedan od demonima bude oslobođen. Mislim, ne znam, ja hvala Bogu nisam bio opsedan demonima, ali znaš, mislim, ne bi ni voleo, ono, da nas bio na granici. Ovdje imaš ljude koji su žive život, ali neko drugi živi život kroz njih. Tu su prisutni, su, ali neko drugi korača kroz njih i neko drugi pomera njihovo telo. Duhovno, pa opsedno, to je strašno. To je meni onako najniži način egzistencije na ovoj zemlji. Ne bolest i ne znam šta, nego to. Da si opsedno tim duhovnim bićem koji je pali anđeo. Tako da, šta se tu dešava? I kroz Pavla Bog izlečuje te ljude. Kroz te krpe često, kao što vidimo. E sada, kaže, tu su bili neki Jevreji koji su videli ovo, koji su putovali i istrijevali demone. Bili su egzorcisti. To imamo danas, jel, ljude koji su odu kao neke čiriba, čiribu i oni istravaju demone. E sada, ovde vidimo Pavla, da kroz Pavla Bog radi realno te stvari. I vidimo neke koji su videli šta Pavle radi i hoće da kopiraju Pavla u službu. Tako da zanimljivo šta kažu. Oni su, jel da, naređivali tim demonima, kaže Biblija, na taj način da kao onaj, kao vama naređujemo, u imenu Isusa koga Pavle propoveda. Šta to znači? To znači da oni nisu sa Isusom, ne veruju Isusa, nego su videli šta Pavle radi. Možda neko sede na travi i posnete Pavla. I Pavle dođe do čovjeka koji je opsednut i kaže mu: u ime Isusa Hrista budi oslobođen. I Bog oslobodi tog čoveka i taj čovek, jevrin, sedi na travi i piše. Aha, šta je Pavle rekao? Rekao je: u ime Isusa Hrista. Piše to. U ime Isusa Hrista digni levu ruku ovako, znaš, gledaj u nebo, otko znam kako. Zapisali su i misle to je magična formula koja će da funkcioniš u njihovom slučaju. Ali pazi, kada svet kopira hrišćane, to je onda uspeh, ne? Uglavnom svet razmišlja kao fuj. Ali znaš da inače svet kopira hrišćane često, ali to je onda uspeh. Crveni krst, ne znam da znaš. Crveni krst nije svetska organizacija, svetska humanitarna organizacija pomogne svetu. Ona je započeta od hrišćana. I oni su, jel da, u srcu da pomognu. Mnoge škole, neverovatne institucije svetskog ranga danas su započete od hrišćana. U toj želji da učiljuje, da čitaju, da pišu, da bi mogli da, jel da, razumiju Božju reč. I danas imaš svetske koleđe, imaš organizacije humanitarne i niko ne govore više o tome da su to hrišćani započeli. Znači, neko kopira to. Ako neko kopira, to znači da tu ima nekog uspeha. Tako da ovdje vide i razmišljaju: je, mi to hoćemo. U ime Isusa koga Pavle propoveda. Ne znam kako se ti moliš, ali ja se često molim tako da: u ime Isusa Hrista, amen. Molim te za vladu, u ime Isusa Hrista, amen. Jel'a, tako se molimo. Isus je rekao, tako se molite. I šta god tražite u moje ime, dobit ćete, kaže Isus. E sad, znaš da to nije formula jedna? To nije nešto što mi radimo u smislu: aha, kao u ime Isusa, pročitao sam negde i... To je činjenica koja treba da... To je izjava koja treba da objašnjava činjenicu koju ti živiš. Ti živiš u Isusu, sa njim si. Živiš sa njim, u Isusu si. On je u tebi, ti si u njemu. Veruješ u njega. I onda kažeš: u ime Isusa. Ja, čak ne moraš da kažeš to. Ja nekad ne kažem, nekad kažem, ali živim u njemu i moje molitve su u njemu. To nije neka formula čiriba, čiribu ili oče naš molitva. Danas često ljudi misle oče naš, pošto nije oče naš, nego izgubile smisla i postale oče naš. Ne znam što znači oče naš.
Oče naš koji si na nebesima, to je molitva jedna, i to nije formula. Ako ja, ako on nije moj otac, to je jedna, to je jedna pesma koja ne znači ništa. Ako ja nisam u Isusu, onda oči riba, či ribu u imenu i ne znači ništa. Tako da ovi ljudi kopiraju, kopiraju službu apostola Pavla, ali nisu u Isusu. I to ne vredi ništa. To je nula. Vidjet ćemo rezultat. Kaže dalje, bejahu nekih sedam sinova s Cefe, židova, poglavara sveštenča koji ovo činjahu. Znači ovdje vidimo tačno sedmero njih koji su kopirili Pavla. I kaže, a duh zli, pazi ovo, duh zli odgovarajući reče, Isusa poznajem, Pavla znam, ali vi ko ste? Iskočivši na njih čovek u kome beše zli duh, nadvlada ih i pritište ih pod sebe, tako da goli i izranjeni utekoše iz one kuće. I ovo doznadoše svi koji žive u Efezu i židovi Grci i uđe strah u sve njih i veličeše se ime gospodina Isusa. Koji događa? Znači vidimo specifično sedam sinova s Cefe, koji je bio neki poglavar sveštenički, ne znam da je on sebe prozvao tako ili uglavnom, njegovi sinovi su išli naokolo i kao oni su neki čiriba, oni će da teraju demone. Kao, pazi, demone nisu čovek da se uplaša od tebe što imaš vampirske zube. Vratno imaju veće vampirske zube od tebe. Ili koji će riba, će ribu. I dođu i kažu čoveku koji je opsednut, u imenu, jel da, Isusa Pavle propoveda, budi izlečen. I počne demon da govori kroz čoveka. Mislim, to je strašno. Ja se jednom tu u dvorištu, ja s jednim tipom sam razgovarao, tip bi opsednut. I pričao nešto i odjedno je promenio glas i počeo da mi govori, kao znam ja, ne, počeo da mi blebeći neke stvari, ali mišljam kao, rako sam kao, kao smrzao sam se jednom, kaže kao, izvini sam, moram nešto da vidim. I onda sam otišao, razumiješ, kao, završio sam priču, toliko sam ja kao Pavle. Možda bi danas drugače reagovao, možda ne bi ni pričao s njim, ne znam, ali uglavnom, ovi razgovaraju s njim, pošto je da bavi se tim stvarima, i demon počne govoriti kroz ovu osobu. Kao, pazi, demon koji je duhovno biće i ušao je u tela. Znači, demon koji zna duhovnu scenu, mi ne znamo. Mi znamo fizičku scenu. I kaže, gleda ove ljude i razmišljaju, je, kao znam ko je Isus. I bukvalna grčka reč koja se koristi ovde da znam je znati, poznavati nekoga blisko. Ne u smislu da sad, na, on je moj spasitelj, nego oni znaju ko je Isus. Zato što sedi na prestolu, jel, on je Bog, on je stvoritelj, mi smo pali anđeli koji smo zeznuli stvari, tako da znamo mi ko je to. Iskusili, znamo, on nas je stvorio. Tako da znamo ko je Isus. On ima vlast nad nama. Poznajemo Pavla, opet tu grčka reč govori o tome da čuli smo, ne lično da se kao rukovali smo s njim, ali pazi, demoni znaju ko je Pavle. Da li demoni znaju ko si ti? Pa dao Bog da znaju. Dao Bog da znaju ko sam ja. Mislim, neću ulazim u tu priču, ali znamo ko je Pavle. Drugim rečima, to je čovek koji ima autoritet. Znamo ko je Isus, on ima autoritet. Pavle ima autoritet zbog Isusa. Ali koji ste vi faktor? Zamisli to. Kao, pogledali ste, razumiješ svoju listu, Isus, Petar, ovaj hrišćanin, onaj hrišćanin, i na kraju liste, kao, završite, kao, sinovi iz Cefe, nema ih. Kao, koji ste vi faktor u našem životu? Kao, ne možete nam ništa. Vi nemajte autoritet nad nama. Tako da čovjek ustaje i kaže da ih je razbio. Čovjek dobio snagu nadprirodnu, stisnuo ih je, pobegli su goli. Njih sedmora. Mislim, skinu im je odel, ne znam, ovaj događaj, tačno, ali meni je smešno. Tako da pobegli su i uglavnom svi su čuli i uplašili su se, pošto ovo nije igra. E sad da stanemo tu. Da ne idemo dalje ovo večer, važi, ali nismo završi sa časom. Ne možeš da kopiraš ničiju službu.
ne možeš da kopiraš ničiju službu i hrišćanstvo nije religija koja je samo čili bačiri bu, nego je realnost. Jel, ako nemaš Isusa u životu i nemaš Božeg duha, džabe kopiraš nešto. Danas često ljudi kopiraju hrišćanske običaje. Misle da će to da im pomogne, jel? Molitva stvarno funkcioniše, Bog stvarno postoji, Biblija stvarno funkcioniše u našem životu, i onda onaj ko nije hrišćan misli kao da to je tradicija, to su radili, radit ćemo i dalje. Džabe, ako ti nemaš Isusa u životu, to nema težinu, nema snagu. Treba ti Isus, on je tvoj spasitelj, on je Bog u našem životu. Ali uglavnom, za tebe kao hrišćanina, ohrabrenje, nemoj da kopiraš ničiju službu. Znaš, Bog hoće tebe da koristi na jedan poseban način. Ovi nisu bili hrišćanini, ne govorim, ali ti jesi. Bog tebe hoće da koristi drugačije nego mene. Mene hoće da koristi drugačije nego tebe. Ne treba posmatrati, treba i kao, kako Bog koristi ovog hrišćanina? I da uzmem da zapišem, ovako govori, naš, ovako se oblači, naš, to radi, to hoću i ja. I onda, da bi mene Bog koristi, moram da kopiram. Ne, ti si poseban. I Bog tebe hoće da koristi na poseban način, kao što i mene hoće da koristi na poseban način. Ne trebaš da kopiraš nikoga. Znaš, neka bude Isusu. Često fali u hrišćanstvu ta raznolikost. Često smo onako, kao kad ubotiš nešto u kopir mašinu i mašina, razumeš, kopira jedan list. Često je tako. Ljudi kopiraju druge službe. A mislim da Bog hoće da radi mnogo više. Hoće da leči živote na mnogo veći i drugačiji način i u našem gradu. Ne treba kopirati. Znaš, u Bogu postoji kreativnost. E sad, ovi nisu hrišćani bili, ali hoće samo da naglasim to. Bog hoće tebe da koristi. Moli se da vidiš kako. Znaš, u imenu Isusa. Na koji način. Uglavnom, da stanemo ovde za ovo večer i da završimo sa time da stvarno Božje delo je nadprirodno i da bi te Bog koristio u ovom svetu, ne možeš da budeš egzorcista i ne možeš da budeš religiozni, ne možeš da budeš pun svetoga duha. A ovo su duhovne stvari. Bog radi duhovne stvari. Treba nam sila svetoga duha da bi Bog protresao stvari u duhovnoj sferi. Pošto naš rat nije protiv krvi i mesa, kao što kaže u Efežanima, nego protiv tih vodstava, protiv tih prestola koji su iznad nas. A Boži duh je iznad njih. Koliko nam treba ta sila? Tako da, aj se molimo za kraj. I Bože, to te molimo, dodaš veru. Bože, kako vidimo tvoje reči, da možemo i to da se molimo. Možemo da priznamo našu neveru i možemo da kažemo da dodaš, da nam pridodaš da verujemo. Da verujemo da ti možeš. I to te molim, Bože, da spustiš tvoju silu na nas, da hodemo u duhu. Molimo te za stvari koje su sa neba, za stvari koje ti hoćeš da radiš ovde u našem životu, u našem okruženju. Bože, za te ideje koje dolaze od tebe, da ne kopiramo ništa što je bilo ili neke ljudi, nego Bože, to što ti hoćeš, to te molim za svež rad, molim te za svež rad u ovom zajedništvu, kroz ovo zajedništvo u ovom gradu, za novo. To te molimo i da budemo fleksibilni za novo. Samo tako, tvojim duhom. Molimo te i hvala ti Isuse u tvoje ime. Amen.